Dobar dan, dragi gledalci. Moje ime je Stanoje Hemić. Ovo je TV Hemija. Danas je u Beogradu loše vreme, temperatura do 20 stepeni Celzijusa. Pre podne bez padavina, dok se u popodnevnim časovima očekuju kraći pljuskovi. Spanaća? Sa neba pada zdrava hrana. Dobar dan, poštovani gledalci. Moje ime je Spasoje Hemić, a vi gledate TV Hemiju. Danas je u Beogradu loše vreme. Dnevna temperatura do 20 stepeni Celzijusa. U prepodnevnim časovima ne očekujemo padavine, a tokom popodneva očekujemo kraće neprijatne pljuskove spanaća. Strašno. Otrov pada s neba. Ne izlazite iz kuća do prestanka padavina ili dok iz Centra za bezbednost ne objavimo informaciju da je na ulicama bezbedno. Danas su ljudi zaboravili na mnoga dobra svojstva spanaća. Zaboravili su na njegovu hranljivost, ali i na to da u sebi ima gvožđa. I danas mnogi ljudi žive u zabludi da je spanać najveći izvor gvožđa u ljudskoj ishrani. A spanać gvožđa ima samo u tragovima i puni je štetnih elemenata. Poješću sad malo ovog sirovog spanaća. Spanać, kao i svaka druga hrana, može vrlo lako da vas otruje. Poješću sad malo ovog sirovog spanaća i vidjet ćete da mi se baš ništa loše neće dogoditi. Ne! Ne diraj mi moje gvožđe! Gvožđe se kuje dok je vruće. Ni mala deca ne vole spanać, generalno. I ona su pametnija od tebe. Oni su klinici, mala glupa deca i nemaju pojma. Zar nije spanać super hrana? Nije, zato što super hrana ne postoji. Jedna hrana ima dobar izvor proteina, ali nema vitamine. Druga ima minerale i gvožđe, ali nema šećere ni vlakna. Zato ne postoji jedna najbolja hrana. Dobro. Ha? To zvuči logično, ali otkud ti to znaš? Da nije možda s interneta? Pa i na internetu ima nešto tačno. Kako ja da znam šta je tačno? Kome da verujem? Pouzdanost informacije je najvažnija. Kako da znam koja informacija je pouzdana? Ej, zar stvarno postoji super hrana koja je dobra za nas, bez obzira na to što mi radimo za svoj organizam? Da li je sirov spanać najbolji izvor gvožđa? Da li je pogodan za ljudsku ishranu? Evo ga, život je živa stvar dok god je čovjek živ, .rs. Spasoje, lepo piše, zeleno povrće, spanać, trava, spirulina, izvor su zelene krvi. Kakve sad crne zelene krvi? Hlorofil je zelena, krv je crvena, jel razumeš? Zelena trava nema nikakve veze ni sa krvlju, a ni sa lečenjem. Pa evo piše dalje, to je lek za sve bolesti, naročito za rak. Sirova hrana je apsolutna prevencija za sve. Sve sprečava. A najviše sprečava život. Ali u spanaću ima najviše gvožđa, pobogu. U spanaću nema gvožđa, bar ne više nego u sličnim biljkama. A popaj? Nije spanać taj koji popaju daje snagu. On je jak zato što je lik iz crtaća i zato što reklamira konzervirani spanać. Pa ako gvožđe nema u sirovom spanaću, gde ga uopšte ima i koliko? Koji mi da zaboravim, a koji da pamtim? I odakle ja da dobijem svoje gvožđe? Sigurno ne iz sirovog spanaća. Ne možeš da kažeš da sirov spanać nije dobar za ljudski organizam. Sirova hrana može biti opasna, čak i ako je mikrobiološki ispravna. Ja ću lepo da pitam profesora, a ti nastavi da mlatiš po toj kuti. On će sve da mi objasni. Dajte, profesora, ja stvarno ne mogu više. Priča o spanaću i gvožđu. Kako nastaju zablude i kako ih se rešavamo. Ako u 100 grama spanaća ima samo 2,5 miligrama gvožđa, od toga još imamo nemogućnost iskorišćenja, odnosno termin biodostupnosti. Koliko može naš organizam da iskoristi? To je nekih 0,35 miligrama, tako reći ništavna količina. Neko će reći nema veze, pa svako gvožđe koje doprine u naš organizam je dobro, pogotovo koje dolazi iz zeleniša. I to zaista ne bi bio problem da zeleniši sa sobom ne nose nove opasnosti. Koje su to? Prvo, to je oksalna kiselina ili oksalati. Uz oksalate tu su i nitriti. Gde je njihova opasnost? Oksalati, ako se unose u količini koja nije kontrolisana veće od 50 miligrama,
dnevno izazivaju kamen u bubregu, i to vrlo bolan kamen u bubregu. Nitriti, s druge strane, oštećuju kardiovaskularni sistem. E sad imamo tu nekih zanimljivosti. Naprimjer, u 100 grama spanaća ima 250 mg nitrita, dok u nezdravim višlama u 100 grama ima samo 20 mg nitrita. Dakle, 12,5 puta manje opasnosti ima u nezdravim viršlama nego u zdravom spanaću. Sa oksalatom je stvar još i gora. Onda, kako izbjeći te dve stvari, a iskoristiti eventualno spanać? Savjetuje se, zapravo je obavezno, da se spanać kombinuje sa mlečnim proizvodima, mlekom, jogurtom, kiselim mlekom, koji obiluju kalcijumom, te se na taj način oksalat pretvara u pesak, kalcijum oksalat, koji bez ikakve opasnosti prolazi kroz naš organizam. Dakle, oksalate i nitrite na taj način možemo da eliminišemo. Ako znamo da je potrebno procesovati voće i povrće da bi se povećala biodostupnost, postavlja se pitanje da li smo onda bezbedni. Nažalost, nismo. Voće i povrće, bez obzira na to kako ih prethodno obradimo i ispoštujemo principe koji su čisti, odvajaj, kuvaj i hladi, može da bude zagađeno na neki drugi način, na primjer teškim metalima, olovom, živom, kadmijumom, i zbog toga je neophodno da kao i ozbiljne zemlje koje se nalaze na Zapadu Amerika ili razna evropska tela koje imaju svoje regulatorne komisije, i mi u našoj zemlji imamo neku nacionalnu laboratoriju koja bi kontrolisala sastav hrane i nikad nas ne bi izložila takvim rizicima. Da li jedeš spanać? Ne. Ja jedem spanać dva put godišnje. Isključivo svež. Spanać jedemo sa pirinčem ili sa jajima. Mleko sa malo belog luka. I onda dodam spanać, zapruška i spanać. Mislite da mleko i spanać idu zajedno? Obavezno. Nisu džabe ljudi izmislili mleko i spanać. A ima li u spanaću gvožđe? Kako ne? Ne znam, zaista ne znam. Znam da ima gvožđe. Imam nisko gvožđe. I onda kad mi se traži spanać, znam da mi je spalo znatno i da moram da doknadim. Mogu da jedu i gvozdenu šipku, pa to je veći izvor gvožđa nego što je spanać. Ali u svakom spanaću je fenomenalna namirnica. Spanać nema gvožđa. Nešto je tačno, a nešto nije. Siro, spanać nije lek za sve. Nije, ali mi opet nije jasno zašto je to bolje jesti kuvan, a ne živ spanać. Tek meni spasuje, šta da radimo? To treba da pitamo doktorku. Živo zdravo. Živo zdravo. Zdravo živo. Stanuje. Spasuje? Nima. Drago nam je, dobrodošli u našu emisiju TV Hemija. Imamo nekoliko pitanja za vas. Za početak kažite nam zašto je to bolje jesti kuvan, a ne živ spanać? Spanać je dobro jesti kuvan, zato što u spanaću živom ima puno bakterija, ima puno nitrita i kada se termički obradi, onda je on bezbedniji za naše zdravlje i ishranu. A ja imam onda još jedno pitanje, pa odakle onda potiču sve te zablude o tome da je spanać najveći izvor gvožđa? Postoji priča o tome, koja ne znamo da li je tačna, ali je zanimljiva, da je još u 19. veku naučnik koji je proučavao spanać poslao svoj rad, gde je napisao da u spanaću ima 0,02 grama gvožđa po kilogramu. Samo? Da, ali kada je došlo do štampanja tog rada, ta jedna nije bila ispisana nula ispred, nego samo tačka 0,2. Mislili su da je pogrešio, stavili su 0,2 i eto nama 10 puta veće koncentracije gvožđa u spanaću. Ne znamo da li je priča tačna, ali je količina gvožđa tačna. Sad razumemo. A da pitamo nešto o super hrani? E, da. Kažete nam, da li postoji jedna super hrana? Nema super hrane i moramo jesti raznovrsno, jer postoji priča da je nekada davno car Kajda je hteo da se reši svojih neprijatelja, terao ih je da izaberu jednu hranu koju najviše vole. Mesecima su jeli za sva tri obroka samo tu hranu koju su izabrali i posle izvesnog vremena organizam je oboleo i na kraju je došlo do smrti, jer ni u jednoj hrani nemamo sve što treba organizmu za dobro funkcionisanje. Ali najduže su živeli oni koji su izabrali mleko.
Zašto? Zato što je mleko naša prva hrana i zato što u njemu ima veliki broj minerala, vitamina i proteina koji nam trebaju. E, evo jedno trik pitanje za vas. Ako ne postoji stvarno super hrana, ako to nije ni spanać, ako to nije do kraja ni mleko, zašto onda u svim ovim novim kulinarskim emisijama stalno stavljaju mlad, svež spanać u salate i neka druga jela? Zato što u nauci ništa nije crno ni belo, uvek je sve sivo. U tim kulinarskim emisijama koriste mlade listove spanaća koji imaju manju količinu nitrita i u nekim manjim količinama i zato se može tako konzumirati. I evo, probajte. Živeli. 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 Odakle vama sve te informacije? A pa mi to čitamo na internetu. Imamo ovde jednu medijsku kocku u koju uđemo i možemo svašta da nađemo. Znate šta tamo sve ima? Mislim, ima raznih stvari koje su tačne, netačne, ali to nam mnogo znači. Ja imam tablet, ja imam laptop i to je sve što mi treba. Naročito sajt koji najviše volim, život je vitalna stvar dok si živ.rs i administrator Little Miss Sunshine. Pa to je divno, ali informacije nisu baš tu uvek tačne. Ako želite da se informišete preko interneta, morate naći prave naučne sajtove, medicinske, i tu ćete naći relevantne informacije. Ako čitate forume, to nije pravo informisanje. Na forumu može svako da napiše šta misli, ne poštujući ni jednu naučnu činjenicu. Jeste li čuli za onu pesmicu "Ko hoće zdrav da bude, taj mora spanać da jede"? U ratu živ će ostati, spanać će ga sačuvati. Pa dobro zvuči, ali nisam baš sigurna da bi spanać pomogao preživljavanju u ratu pre neka jača hrana. Doktorka, najlepše vam hvala i nadamo se da ćete nam uskoro ponovo doći. Hvala vama. Dakle, spanać ipak može da se spremi tako da bude zdrava hrana. Ali mora prvo dobro da se opere. Da se odvoje zdrave biljke. Da se skuva ili ispeče. Zdravo, nezdravo, zdravo, nezdravo. Aha, čisti, odvajaj, kuvaj, hladi. Bila je to još jedna TV hemija.